Dobar dan. Ja bih bila izuzetno zahvalna medijima da su ovde prisutni, međutim, nažalost, njih teme koje su životne i tiču se životne sredine i problematike aktuelne za građane Srbije ne interesuju, ali bez obzira. Mi ćemo se obraćati građanima Srbije i daćemo im istinske informacije šta se dešava u Srbiji, na Staroj planini i kakva je borba građana za očuvanje reka Srbije. Ta borba je zapravo borba koja se vodi u ime svih nas i svesni građani su to shvatili, pa evo, neki ovo bude prilika da nesvesne osvestimo i nadamo se da će bar neko od njih shvatiti i pridružiti se ovoj solidarnoj borbi za očuvanje prirodnih resursa. Pre nego što predstavim moje goste, prvo želim da im se zahvalim što su mi ukazali to poverenje da na najsvetiji mogući način obavljam dužnost poslanice Narodne skupštine i da predstavljam tu kopču između građana Srbije i ove institucije. Želela bih u ime toga da poručim građanima Srbije sledeće. Poštovani građani, u toku je pljačkanje prirodnih resursa Srbije. Uništavaju se reke, prodaje se zemljište, seku se šume, krše se svi zakoni, krši se Ustav i mi moramo da reagujemo. Građani koji su svesni toga su se organizovali i zaista su pravi branioci životne sredine. Institucije su zakazale, tako reći više ne postoje, kada su ove teme u pitanju. Imamo ministarstva koja nisu zainteresovana i daju informacije koje nisu tačne. Pre svega mislim na Ministarstvo zaštite životne sredine, koje je obećalo da će zabraniti izmenom zakona izgradnju malih hidroelektrana u nacionalnim parkovima, a i šire na vrednim predelima Srbije. Mislim na Ministarstvo energetike, koje se zapravo ponaša kao da uopšte nije zainteresovano i jedan od glavnih krivaca zbog ovoga što se dešava. Mislim na institucije kao što su Srbija vode, kao što su radni zavodi i instituti koji treba da daju svoja mišljenja i naravno mislim na Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva koji artikuliše sva ta mišljenja i glavni je nosilac davanja dozvole osim Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Zato se ovim putem direktno obraćam predsedniku Vučiću. Jer ako zakažu institucije i zakaže Vlada sa mandatarom koji je on postavio i prepuste se građani sami sebi da rešavaju probleme koji su zapravo problemi svih nas građana Srbije, interesuje me šta on kao predsednik smera da preduzme kako bi zaštitio svoje građane. Dokle misli da dozvoli da se krši Ustav, da se krše svi zakoni i da prepusti građane lokalnim moćnicima i institucijama koje ne obavljaju svoj posao, a koje ću, podsetiti vas, uzgred svi mi plaćamo. Izuzetno mi je drago što ću sada predstaviti svoje goste, ponosne branitelje reka Stare planine. Oni su predstavnici jednog mnogo većeg pokreta, starosedeoca Stare planine, koji poreklom su sa Stare planine i pokret su uspeli da prošire na svesne građane Srbije koji zapravo nemaju veze sa Starom planinom, ali su svesni problematike koja se tiče životne sredine. Napomenuću još jednom, održivi razvoj ne podrazumeva po svaku cenu održavanje vlasti, već domaćinski odnos prema prirodnim resursima. Taj domaćinski odnos koji gaje
prema prirodnim resursima i ponašaju se prema njima kao prema svojoj dedovini koju paze, imaju i moji gosti. Predstavljam vam Milicu Marušić-Jablanović i Aleksandra Jovanovića, već svima poznatog kao Ćutu, koji su predstavnici tih hrabrih boraca za očuvanje najvažnijeg resursa planete, a naravno pre svega naše Srbije, a to je njeno veličanstvo voda. Hvala vam. Zahvaljujem se Sonji što nam je ukazala priliku da govorim o ovom izuzetno važnom problemu. Želela bih da naglasim da smo mi u ovom trenutku svedoci vrlo značajnih društvenih promena, da smo svedoci buđenja ekološke svesti u našoj zemlji, formiranja ekološkog aktivizma i samoorganizovanja građana. Već su formirani pokreti koji prate i prenose stavove naučne zajednice široj društvenoj zajednici i koji insistiraju da se njihovi stavovi i njihova mišljenja primenjuju i koji predstavljaju zapravo jednu neophodnu sponu između nauke i društva. U ovom trenutku građani se sami aktivno bore da zaštite svoje okruženje, a time zapravo i same sebe. Dakle, imate u ovom trenutku pred sobom društvene pokrete nepolitičke koji rastu i čvrsto su rešeni da zaštite prirodne resurse. Jedno od gorućih pitanja je upravo pitanje derivacionih malih hidroelektrana koje je odavno dospelo u žižu javnosti i dobrim delom zahvaljujući i nama aktivistima se održava u fokusu medija i društvenih mreža. Na ovom problemu će da se manifestuje efikasnost i doslednost mnogih institucija. Od odluka koje ljudi u zavodima, sudovima, opštinama i ministarstvima donesu po pitanju ovog problema ili ne donesu, zavisit će poverenje građana u institucije. Ja se plašim da je poverenje već jako poljuljano. Srpska akademija nauka i umetnosti, Inženjerska komora Srbije, Akademija inženjerskih nauka, Evropski parlament, Evropska energetska zajednica, 6 fakulteta državnih univerziteta dali su negativne kritike koncepta malih derivacionih hidroelektrana, svako iz svog ugla. Na terenu slike koje vidimo su poražavajuće. Tu je nekako najizraženiji primer sela Rakita u opštini Babušnica, gde smo bili svedoci grubog kršenja Zakona o zaštiti prirode, Zakona o vodama, rušenja antierozivnih brana, ugrožavanja bezbednosti građana, ruiniranja rečnog korita, porinjavanja cevi u samo rečno korito, što je strogo zabranjeno zakonom, do doslovnog ubistva jedne reke. O tome kakvi su efekti na moral i na psihu lokalnog stanovništva možete sami da zaključite, jer zapravo ovi ljudi su se velikom većinom glasova izjasnili protiv postavljanja male hidroelektrane u njihovom selu, ali očigledno odluka nije na njima. Dakle, krajnje je vreme da nadležni donesu odluke i da nam pomognu da zaštitimo naše zajedničke reke, da bismo sprečili, ne daj Bože, eskalaciju nekih sukoba i dalje da se nastave ovi problemi koji već postoje uveliko na terenu. Apelujem da hitno učine nešto. Hvala. Zdravo živo, moje ime je Aleksandar Jovanović Ćuta. Pre svega da se zahvalim gospođi Sonji Pavlović, što nam pružila priliku da se u Narodnoj skupštini obratimo javnosti. Pre svega želim da se obratim ljudima koji su već 5. dan gore na barikadama u Toplom Dolu. To je narod koji je prinuđen da svoju jedinu preostalu Toplodolsku reku po ne znam koji put brani od onih koji su smislili da zarade novac, a da nju strpaju u cev. 90. godine Toplodolsku reku meštani sela Temska i Topli Do odbranili su od Slobodana Miloševića. Pre 3 godine probao da je napadne da mi uzme ministar energetike Aleksandar Antić i od njega smo se odbranili. A pre nekoliko meseci pojavio se privatni investitor, predsednik Nacionalnog udruženja malih hidroelektrana, gospodin Dragan Josić, koji je po već viđenom scenariju iz Rakite probao na silu da upadne u selo i meštanima koji gore ima 20 otme ono što im je jedino preostalo, a to je voda. Ratni put odbranimo reke Stare planine traje već skoro 2,5 godine. Za ove 2,5 godine mi smo odbranili Toplodolsku reku,
Visočicu, Jelovičku reku, Rudinsku reku smo fizički vratili u njeno korito nakon što je investitor zatrpao zemljom i kamenjem. Dakle, mi nismo dozvolili izgradnju ni jedne male hidrocentrale na Staroj planini i to je već svima postalo jasno. Zašto se sve ovo dešava? I to je jasno. Zbog toga što oni koji odlučuju o tome da li će i gde neko graditi, krše zakon, izdaju dozvole ljudima koji se zovu povlašteni proizvođači električne energije, bez da ih imalo interesuje kakve su posledice po lokalnom stanovništvu i po prirodu. Te, recimo, konkretno, gospodin Dragan Josić, koji nema validne dokumente za građevinsku dozvolu, misli da to što mu je Zorana Mihajlović potpisala građevinsku dozvolu mu je dovoljno da može da upadne gore i da krene da gradi, da nam reku gurne u cev. On je gore naišao na snažan otpor i ja ovom prilikom poručujem Zorani Mihajlović po ne znam koji put da se više ne krije, da nas primi, jer posledice njenog ovakvog ponašanja proizvode gore na terenu eskalaciju sukoba, tako da ono što se desilo u Rakiti, a to su paljevine, to su premlaćivanje ljudi, otimanje privatne imovine, rušenje privatne imovine, odvođenje ljudi od po 70 godina na poligrafe laži, patroliranje bejzbol palicama po selu, dakle tamo gde nema države. Za čas nikne koncentracioni logor i desi se ono što se desilo u Rakiti. U Toplom Dolu se sprema scenario da ukoliko neko pokuša ono što je pokušao u Rakiti, ne želim da prizivam nikakvo zlo, upozoravam još jednom sve one koji su nadležni da to spreče. Ja se nadam da su se dozvali pameti, ali nije u pitanju samo Topli Do, nije u pitanju Rakita. U ovom trenutku je opšta pobuna protiv malih hidrocentrala jer narod se samo organizovao. Te ovom prilikom pozivam još jednom gospodina ministra ekologije, zaštite životne sredine, gospodina Trivana, da postupi po rešenjima koje je njegovo ministarstvo samo donelo, a to je da se uklone cevi iz korita velikih voda u Rakitskoj reci, zato što je to protiv zakona o vodama. Prvo rešenje je doneto pre 8 meseci, drugo rešenje 3 meseca nakon toga, umesto da investitor sprovede ono što mu zakon nalaže, on je nastavio radove i to na način na koji su imali prilike da vide, znači on je upao ljudima u tuđu imovinu i ponaša se tako kako se ponaša. U državi kojoj vlada zakon, tako ponašanje je nedozvoljeno, te su građani primorani da se sami organizuju i da sprovode zakon, jer mi kao građani ove zemlje imamo prava da sprovodimo zakon ukoliko to država ne čini. Te još jednom pozivam ministra Trivana da ne ćuti i da ne obmanjuje javnost da je neko drugi nadležan za sprovođenje rešenja koje je njegovo ministarstvo donelo po zakonu, onaj ko je doneo rešenje, on mora da ga izvrši. Pozivam još jednom ministra Antića da preispita svoju politiku kad je u pitanju energetika. Imate primer Jošaničke banje, Mathausen za srpske reke, gde je izgrađeno 17 malih hidrocentrala u Nacionalnom parku Kopaonik sravnjene sa zemljom. Jošanica i Samokovka. Jošanička banja leži na termalnim izvorima, ali nikom nije palo na pamet da to što nam priroda već dala iskoristi i stvara energiju, nego mi je najlakše bilo da zguraju 2 reke u cevi sravnih sa zemljom. Dakle, to je nešto što preti da eskalira u opštu pobunu i zato smo rešili, pošto institucije ćute, da 21. u subotu, to je 21. septembar, u 16 sati popodne se skupimo u Pionirskom parku i tražimo od Aleksandra Vučića da se konačno izjasni po pitanju gradnje malih hidrocentrala. Gospodin Vučić danima, nedeljama priča o tome ko je krao sekunde, a o tome ko nam krade reke ćuti godinama. Dakle, on se do sad nijednom nije izjašnjavao po pitanju malih hidrocentrala. Sa svakog našeg protesta za ove protekle 2 godine smo uputili zahtev da nas primi. Prema tome, mi se nećemo razilaziti dok nas Aleksandar Vučić ne bude primio i da stane pred narod i jednostavno kaže kakva je sudbina skrojena za reke i za ljude koji pored njih vekovima žive. U Toplom Dolu, to je selo na Staroj planini gde se sad vodi rat za Toplodolsku, živi 20 stanovnika od kojih su većina stari ljudi pred svojim, da kažem, biološkim krajem. Ukoliko se taj problem ne bude rešio, ukoliko im neko bude oteo vodu, oni su rešeni da se isele i to će biti prve ekološke izbeglice u Srbiji, a to neće biti jedini slučaj. Ljudi
kojima otmeš vodu, moraju da se sele tamo gde vode ima. Eto, toliko. Ja se još jednom zahvaljujem Sonji Nikolić i pozivam sve da 21. u što većem broju dođu u Pionirski park, ni kap vode vam nećemo dati. Još jednom bih želela da se zahvalim svojim gostima, jer preneli su vam ono što se zaista dešava na terenu, znači to nisu samo čaršijske priče, nego zaista jedna problematika i kako se odvija na terenu to. Ovom prilikom bih želela da veliku podršku uručim meštanima Toplog Dola, meštanima svih reka sela koje su ugrožena zbog malih hidroelektrana na Staroj planini, meštanima Brusa koji se bore za svoju reku, meštanima koji se bore za Mlavu, meštanima koji se bore za reke Valjevskog kraja, kao i meštanima koji se bore za reke Kopaoničkog kraja, kao i svim onim meštanima i građanima Srbije koji su se pridružili ovoj borbi i koji imaju izraženu svest o zaštiti voda i kompletne životne sredine. Hvala najlepše. Da li neko ima neko pitanje, eventualno za moje goste ili za mene? Gde ste, bre, transformersi? Kako da ne, samo izvolite. Bez moriranja. Čekaj sad i mi da snimamo samo to što ćeš ti posle da isečeš, da imamo mi ceo snimak. Da. Čekaj, samo polako da uključim kameru. Već se znamo. Naši su. Evo, može, pitaj šta hoće Crno Markoviću, za transformerse sam uvek spreman. Čekaj samo ovaj. Samo. Možeš malo glasnije samo, slabo tiče. Ono što sam vidio kroz naša obraćanja i kroz druge nastupe društvenih mreža, trenutno najveći problem su na staroj planini 5 hidroelektrane koje se grade. To je hidroelektrana, to je jedna hidroelektrana gde su sada bili problemi Topli Dol i hidroelektrana Jelac. Ono što sam htio da vas pitam, ja sam nekog treba da sad pratim jednu i drugu stranu, zaista ne budem nepristrasan, ono što sam vidio da jednostavno u građevinskim dozvolama je u građevinskim dozvolama interpretirano i odluke pozitivne zabrane za zaštitu prirode. Koliko sam ja negde vidio, a tražio sam od investitora da mi dostave, investitor u Toplom Dolu ima apsolutno relevantnu građevinsku dozvolu. Nema, Crno Markoviću. Nema. Greška. Nema. U Toplom Dolu ne postoji građevinska dozvola, ali ne postoji mišljenje Zavoda za zaštitu prirode koju je investitor Dragan Josić tražio da mu se dostavi pre 3 dana. Znači da... Crno Markoviću, ne poznaješ očigledno materiju do kraja, znači građevinska dozvola je izdata bez dokumenta koji se zove mišljenja Zavoda za zaštitu prirode, postoji jedan drugi dokument, takođe problematičan, to su vodni uslovi. Ako te to zanima, možemo da odvojimo 2 dana da uđeš u tu materiju, pa onda se bolje spremiš. Na Jelovici je takođe problematično s aspekta zaštite. Predlažem ti da pozoveš upravu parka prirode koji je zabranio nastavak gradnje upravo iz istog razloga, znači ne postoji kompletna dokumentacija. Znači, postoje, Crno Markoviću, vidi ovako, da ti kažem nešto. Ti si čuo za Jošanicu, pratiš ovu temu. Na Jošanici je izgrađeno 17 malih hidrocentrala, to je bila 2013. Nije bitno sad da me ne hvataš za godinu. Dozvole za gradnju izdala tadašnja ministarka ekologije i energetike, to je bilo spojeno, a sadašnja ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Građevinske dozvole za 5 malih hidrocentrala su izdate uprkos negativnim mišljenjima Zavoda za zaštitu prirode Niš. Za to se ide u zatvor. Eno ih rade hidrocentrale. Znači, ista je situacija i ovde.
pozivam, kaži, pitaj ti gospođu Zoranu, jesi radio nekad intervju sa njom? Zbog čega izdaje dozvole bez validne dokumentacije? Postoji zakon koji to sankcioniše, kako se to zove, nemam pojma, ali to što ona radi za posledicu ima potpuni nestanak tih reka, to je jedna druga tema, ali s aspekta zakona, s aspekta procedure pribavljanja projektno-tehničke dokumentacije, to nije ispoštovano. Uprkos, kažem, negativnim mišljenja, to je nemoguće da se izda. Ona je izdala. Moram vas pitam samo kao borca sa papir rastavljaju. Kada vi ste rekli da smatrate da odličan broj dozvola koji je izdat po zakonu po proceduri, za to postoje žalbe. Da li mislite da je način, ne znam, nasilje, vidimo na vašim Facebook nalozima, ljudi koji su na stražama sa sekirama, imali smo slučaj bombi na neki slučaj paljenja dve kuće sada između prvog i drugog. Da li mislite da je to nešto što je ona radila se ne znam kada? A ko je to zapalio? Ko je zapalio te kuće? Pa vi ste napisali da smo mi. Ja vama postavljam pitanje zašto vi optužujete ljude i tom Josiću. Zašto on optužuje ljude, za to postoji institucija koja se zove milicija, koja vodi istragu. Vi ste nas optužili da smo mi to uradili. Ja sam napisao tekst, u tekstu napisao pretpostavlja se. A zašto? Pretpostavljaš? A ja vidi da ti kažem nešto, Crnomarkoviću. Priča se da Informer stoji iza paljenja te kuće. Ja sam to demantovao i siguran sam da vi nemate nikakve veze s tim. Priča se da ste vi zapalili kuću, ali to nije tačno, Crnomarković. Ja sam siguran da vi nemate nikakve veze ni sa podmetanjem bombi, ni sa paljenjem kuće. Šta ti pretpostavljaš? To možeš privatno da pretpostavljaš, a ne da objavljaš u novinama. Ne možeš ti da pretpostavljaš, ti nisi taj ko treba pretpostavljati, postoje organi koji se bave, koji su zaduženi da sprovedu istragu. Ne možete vi meni postaviti pitanje? Mogu da ti postavljam pitanje. Ja sam Ćuta, mogu ti postavljam pitanje. Što ne mogu ti postavljam pitanje? Ajde, odgovori mi sad na sledeće pitanje. Ne svađamo se uopšte. Da to znaju gospođe poslanice, sam novinar, dođe i postavlja pitanja, vi odgovorite. Recite mi, da li mislite da je nasilje rešenje? Što kažete da nemate ni patrole, ljudi sa sekirama, evo slik na vašoj grupi. Crnomarkoviću, ljudi u Rakiti su premlaćivani, ljudi na štakama. U Rakiti se patroliralo bejzbol palicama. U Rakiti su ljudima upadali u kuće noću, bez ikakvog naloga. Pa jesmo prijavili policiju, Crnomarkoviću, bre, šta pričaš ti meni, bre, što nismo? Jesmo, naravno. I šta se desilo? Ništa. Sekire služe da se cepaju drva. A to da su sekire rešenje, to pitaj nekog drugog. Postoji zvanična istraga koja je u toku, koja se sprovodi. Ti pitaj miliciju o čemu se radi, koja je zadužena za to. Nemoj mene to da pitaš. I nemoj da pretpostavljaš, nego kad saznaš fakte, kad saznaš istinu, onda reci. Imaš prava na još jedno pitanje. Tako, nema više vremena. Dešava se i nemamo vremena više. Samo govorite na ovo isto pitanje za, što se tiče prostora grupki, gospodin Jovanov, kod njega grupki se pojavljuje pozivi na paljenje kuće, sve to mogu da dostavim. Ja sam principirao, pozivi na paljenje kuće, priča kako gospodin Slajfera, pozivi, priča gospodin Kovac, ljudi koji su sa sekirama nešto čuvaju, 20% je koji investitor, koliko ljudi u kuću pretili i sve sreću nosi. Da li je stvarno, vi sad ovih dajete legitimitet, ja to poštam, i odbrani da neke stvari planaka, jer njima dajete legitimitet sve što vi radi. Da li zaista podržavate to, moram reći nasilje, prosto, ne znam kako drugačije da kažem, da se ljudi slikaju sa sekirama, dole piše ubiti, spalite, evo sve što postoji, to je na Facebooku, to je javno. Spalite kuću, a zašto ja to postavljam? Zašto sam bilo 5 komentara spalite kuću? A Ćuta postavlja statuse, mi se mobilizujemo, mi ovo, mi ono. Prosto kao da smo neka gerila, kao da smo u nekoj vojci. Ja mislim da su demokratski zemlji to tako ne radi. Napišete žalbu, nije dobro. Čekajte, vi prestaraste sa pitanjem. Jel mogu malo ja nešto da kažem ili da nastavim da vas pitam, ja vas? Mogu da vam odgovorim na pitanje. Šta se dešava u zemlji u kojoj institucije ne rade svoj posao i ne postoje više? Znači, ovo sve što ste vi malo čas rekli, za ove dozvole, za građevinske dozvole, za uslove koje daju, znači sve pravne osnove, sve žalbe i sve
oni su već iskoristili i država nije reagovala. Da li oni treba da čekaju da se Ministarstvo zaštite životne sredine, koje je stavilo zabrane na sve male mini hidroelektrane, a Zorana Mihajlović sa njenim ministarstvom to ignoriše, igraju po sistemu dobar i loš policajac, gde jedni brane, a drugi napadaju, ili treba da čuvaju svoje ognjište? Znači, ovo nije sekirama, to su ljudi koji su planinci. Oni nisu, hvala Bogu, naoružani šmajserima, kalašnjikovima i ne znam nija čim i nadam se da nikad neće biti naoružani i da za to neće biti potreba. Ali jel vi shvatate da su oni prepušteni sami sebi? Znači, sve institucije su se okrenule, lokalne silnici, lokalne inspekcije ne izlaze na teren, ne sprovodi se zakon i nemojte tako biti strogi prema... Treba da ga sprovodi ova država. Da li je naša država suspendovana, ja pitam vas? Ali jeste suspendovana. Ustav je prekršen, svi zakoni su pokršeni. Ja kažem namerno pokršeni, jer nisu prekršeni. Ja ne podržavam nasilje ni u jednom slučaju, ali otpor ne možete tim, kome je spaljena kuća, niko ne može paljevinu da opravda, ali za to treba da bude sankcionisan onaj koji je za to kriv. Ja se nadam da... Čekajte, zašto vi njega optužujete? Crnomarkoviću. Zašto vi njega? Crnomarkoviću, nemoj da se nerviraš bre toliko. Ne mlati rukama, sve je u redu. Pa u redu je, ne moraš toliko padaš u vatru. Samo ja tebi nešto da pitam. Gospodine Crnomarkoviću, ja vas molim da kao prošli put kada vam sam uredno odgovorila na pitanja, ne kažete da sam veoma drsko odgovorila na pitanja. Vi ste skloni improvizacijama koje imaju taj prizvuk koji je ljutnja. Ali mislim da treba da završimo ovu konferenciju. Moja poenta je da građani Srbije treba da uđu u Skupštinu i da o svojim problemima obaveste ostale građanima Srbije. Moj poslanički posao to treba da znači i ja, ako uspem da spasem i jednu reku Srbije, ja ću smatrati da moj poslanički mandat nije bio uzaludan, što u ovom skupštinskom besmislu uopšte nije teško da vam poslanički mandat bude bez smisla. Hvala najlepše.